U ovom videu pokazat ćemo vam kako da izdate avansni račun u programu za preduzetnike i kako da konačni račun povežete sa avansnim računom. Avansni račun se unosi isto gde i ostala e-dokumenta. Ulazimo u meni e-fakture i u unos dokumenta. Sada je kao kod bilo kog drugog dokumenta potrebno da odaberemo partnera. Kada smo odabrali partnera, potrebno je da u polju tip dokumenta označimo da želimo da napravimo avansni račun. Kada odaberemo avansni račun, potrebno je da unesemo datum uplate. Unosimo datum uplate i sada sve što je preostalo je da dodamo stavku. Kod avansnog računa napomena da se kao stavke ne upisuju stavke koje će biti prodate, već se upisuje samo opis uplaćenog avansa po stopama, što znači da ćete imati samo jednu stavku ukoliko se recimo uplata odnosila samo na stavke koje su sa stopom od 20%. Ukoliko na istom računu imate i stavke od 10 i od 20%, potrebno je da posebno unesete za obe stope koliko je iznosila uplata. Unećemo opis avansa, stavit ćemo da je u pitanju uplata avansa po predračunu 1723. Stopu poreza možemo da odaberemo, a mi ćemo ostaviti stopu od 20. I potrebno je još samo da ukucamo cenu. Upisat ćemo 10.000, program nadodaje PDV i dovoljno je da kliknemo upiši kako bi se stavka upisala. Sada kada smo upisali avans za stavke od 20%, možemo i da upišemo stavku od 10%. Mi to nećemo uraditi, nastavljamo sa jednom stavkom od 20% i sada sve što je potrebno to je da kliknemo pošalji. Naravno, ukoliko je u pitanju državna firma, možemo da ukucamo jedinstveni broj korisnika javnih sredstava ili da čekiramo slanje u CRF. Da pošaljemo avansni račun, kliknut ćemo na dugme pošalji. Kada je dokument uspešno poslat na server, takođe kao i obično prikazuju nam se dva dugmeta, prikaz štampa ili preuzmi PDF. Kliknut ćemo na prikaz štampa i sada nam se pojavljuje izgled avansnog računa koji mi dalje možemo da odštampamo ili da preuzmemo kao PDF. Zatvorit ćemo štampu i ovde se sve oko izdavanja avansnog računa završava. Ovaj račun, kao i svi drugi, nalazi se u e-fakture, izlazne e-fakture i ovde možete da pratite i osvežavate status. On se nalazi pod tipom dokumenta avansni račun. Izaćemo iz arhive i sada ću vam pokazati kako da napravite konačni račun i kako da avansni račun povežete sa tim konačnim računom. Ulazimo u novi račun. Biramo partnera i ovoga puta unećemo jednu uslugu i stavit ćemo cenu od 10.000. Program automatski preračunava PDV i dovoljno je da kliknemo upiši. Zatvorimo unos i ovim je naša faktura završena. Sačuvat ćemo je i kliknuti na dugme e-faktura. Otvara nam se polje koje je standardno za unos e-fakture i sada ukoliko želimo da povežemo ranije izdati avans sa ovom konačnom fakturom, potrebno je da kliknemo na dugme Dodaj avans. Ovde nam se prikazuju svi avansi koje smo izdali za ovog partnera. Potrebno je da sada čekiramo avans koji smo želeli da povežemo sa ovim partnerom. Kliknemo da čekiramo avans i to je u suštini to. Sada je potrebno da kliknemo na dugme pošalji. Kada je dokument uspešno poslat na server, oslobađa nam se dugme prikaz štampa ili preuzmi PDF. Kliknut ćemo na prikaz štampa i evo da vidite kako izgleda konačni račun kada je na njega povezana avansna uplata. Ukupno za plaćanje je 0 iz razloga što se poklopila vrednost avansa i vrednost ove fakture koju smo izdali. Program je automatski povezao avanse i dole na dnu stranice možete da vidite avanse koje ste odabrali kako bi se povezali sa ovim računom. Ovde je trenutno jedan avans, ali napominjemo da postoji mogućnost da se više avansa poveže sa jednim konačnim računom. Ukoliko bismo to uradili, svi ti avansi bi bili ovde dole ispisani, isto kao i ovaj. Izaćemo iz unosa dokumenta i dalje za ovaj dokument važe sva pravila koja važe za e-fakturu. Nalazi se u e-fakturama, u izlaznim e-fakturama, pod statusom faktura. To bi bilo to što se tiče avansa i konačnog računa u programu za preduzetnike. Kao što vidite, veoma je jednostavno, a ukoliko imate neka dodatna pitanja, slobodno pišite u komentarima.